Dobar dan i dobrodošli u novi klip. Danas vam pokazujem jedan jako zanimljiv proizvod, a to je ova šafelica iz Lidla, marke Parkside, kao i sve, sav alat koji imate da kupite u Lidlu. Što je zanimljivo kod ove šafelice jeste da je znači bežična, ima unutra ugrađenu litijumsku bateriju, ima dve lampe, ima jednu napred prilikom šafljenja i ima drugu dole ispod drške. Takođe ima indikator koliko je baterija napunjena. Radi na naponu 4 V, brzina 200 obrtaja u minuti, 26 dodataka za šafljenje koji su naravno magnetisani. I takođe, kao što vidite na ovoj slici, glava može da se rotira, tako da može da bude u obliku pištolja, tako može, moguće da se okreni da bude, kao što vidite, ovako u obliku ručke neke, pa zavisi kako vam treba. Bude ona ovako upakovana, znači to je u obliku jednog koferčeta, to je upakovano jedno koferče i kada se izvadi ovaj karton, imate ovako koferče, i s ove strane piše Parkside, otvorite koferče pomoću ovih kopči. I da napomenem da se uz šafelicu dobija uputstvo punjenju, korišćenju i tako dalje, šta se dobija paketu, ali to ću vam sad pokazati tako da ne moram da čitam uputstvo. Evo ovako, to je znači mašina. Kada je dobijete one ovakvom obliku, a kada pritisnete dugme i jednostavno ga zaokrenete, ona bude ovako. Jako zanimljiva. Ja kada sam video, od uvek sam želeo ovo Dian, tako da sam konačno eto to priuštio. Imamo dugme za pomeranje, da li želimo na levo ili na desno okretanje. Kao što vidite, ima tu lampa i lampa ima odozdo. Jako praktična. Evo, znači, koji sam rekao, za punjenje. Evo, to ćemo sad u nastavku da pokažemo. Dobije se punjač USB-A i imamo USB-C punjač za punjenje same šafelice. Kao što rekao, ima ugrađenu litijumsku bateriju. I ovo su dodaci koji se dobijaju u šafelicu. Imamo 26 različitih dodataka, kako god, od običnog, krstastog, Torex, okrugli, minus, plus i tako dalje, zavisi kako ih ko zove. A takođe imamo i ovaj dodatak da u slučaju da nam je nepristupačno možemo da dodamo na šafelicu, pa onda na to da stavimo dodataka, može naravno i direktno. I imamo jedan veći krstasti, kako ga ko zove, ili ovo je stvari više ovaj zvezdasti, i ovaj minus dodatak. S ove strane nemamo ništa, to se zatvara. Punjač koji dobijete uz njega, to je znači 2,2 ampera, 5 volti, tako da je dosta brz, i USB-C kabel. S jedne strane imamo USB-A, s druge strane USB-C pomoću kog se puni, i port za punjenje je evo ovde. I sad ćemo uzeti i na par primjera da vidimo kako to u stvari radi. Nisam ponovo stalak za snimanje, tako da mi je nezgodno rukom, ali nema veze, vidjet će se. Znači, namestio sam ga na okretanje, evo kao što vidite, prebacimo ga u desno za zavrtanje. I to je to. Idemo sad da ga odvrnemo, pritisnemo dugme da se okreće u levo. Idemo opet u desno. Sada ćemo uzeti ovaj minus dodatak i da vidimo kako će ovo da odradi. Idemo za vrtanje. Malo sam ga omašio. Idemo opet. Kao što rekao, snimam jednom rukom tako da ne mogu lepo ni da vidim šta snimam. Evo ovako ću. Ušao ukoso, pa sad ovo je teško, kao što vidite, ukoso sam ga ušafio, tako da dosta sad teško ide.
ali sad ćemo mi da ga odvrnemo. Mogu lepo da ga nišanim. Evo. Vidite, ukusio sam ga zaštafio, pa zbog toga teško išlo. Ali sve u svemu, jako zanimljiva spravica. Korisna je, tako za manje poslove, znači nije se za neku profesionalnu upotrebu, već je tako za neke fine poslove. Ja sam prikazao, nije baš fino, znači za ove daske, više tako za odvrtanje, zavrtanje nekih, da kažem, finih stvari, ali dobro, eto, može da posluži. Vidjet ćemo sad kako radi punjenje. I evo, znači, dok se puni, pokazuje status na lampi, znači palio drugu lampicu, a kada se napuni cijela, vjerojatno će svetli sve tri lampice. Tako da, to je to što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se dopao. I ostanite i dalje uz moj kanal. I vidimo se u sljedećem klipu. Zdravo!